čitamo knjigu proroka Jeremije, drugu glavu, peti stih. Ovako veli Gospod, kakvu nepravdu nađoše oci vaši od mene, jer stupiše od mene i pristaše za ništa bilo i postaše ništa. Bog je danas izbačen iz života ljudi. Mislim da to može svako od vas da se složi. Zaista Boga nema, čak ne mislimo grešnika. Pogledajte ovo vreme kako je. Kada ste čuli da neko priča o Bogu? Osim ako huli na Boga ili ga optužuje, zašto je dozvolio da se to i to desi? Kada ste čuli u mirnom razgovoru, uz kaficu, na sastanku nekom između dvoje komšija ili prijatelja ili u članovu, kada se članovi nekih klubova sastanu, kada ste čuli priču o Bogu? Ne može neko da mi demantuje. Nažalost, ne može. Pričat ćemo o svemu i svačemu, o Bogu ne možemo da pričamo. Zašto je Bog izbačen? Zar je Bog toliko loš? Da smo mi toliko pametni da možemo da kažemo da Boga više nema? Da, Boga više nema. Šta, Bog je umro? Bog nije već umro. Do 20. veka je možda i bio živ, sad je on umro. Mi smo ljudi, kraj 20. veka, početak 21. nam Bog više ne treba. Toliko je tehnika napredovala. Da smo sada sami sebi bogovi i nam Bog uopšte više ne treba. Slušao sam ranije jednu priču gde je, da kaže, oni stariji vozovi koji su bili malo slabiji, pa kad su išli uz breg, uz veliko brdo, nisu mogli da, uvek su se ljudi, putnici koji su bili u tom vozu su razmišljali da li će voz da izvuče gore. Pa su čak vikali onako kako je on, u ritmu njegovom vikali su pomoz Bože, pomoz Bože, da se popne uz brdo. A kaže, kad su se popeli iz brda i silazili dole, vozi onda normalno išao mnogo brže, onda je bio ritam, pomogao. To je interesantno da su ljudi razmišljali o Bogu na taj način. Kakav je uopšte Bog? U nekoj definiciji, kad kažu, svaki čovjek je bilo kada morao da razmišlja o Bogu. Ako kažemo Bog, šta mi smatramo, kakva je to osoba? Kakva je osoba taj Bog? Trebao bi da bude neko ko je predobar, neko ko je savršen, neko ko ne greši i neko ko, pa i večan, naravno i večan, mislim, u razmišljanju ljudi. Kakva je to osoba? I sada se dešavaju stvari neke okolo, na koje izgleda da Bog uopšte ne utiče. Ispada da su ljudi toliko slobodni da ne moraju da slušaju tog Boga i da loše što se dešava u svijetu, ispada kao da Bog to dopušta. I onda sam Bog je stavljen na optuženičku foru. Zašto Bože ovo, zašto Bože ono? Ako postojiš Bože, da Bog postoji, to se ne bi dešavao, kažu ljudi. Ovako veli Gospod, kakvu nepravdu nađeše oci vaši u mene? Šta ste to našli loše na meni, kaže Bog ljudima? Šta je to na meni loše? Šta je to u meni loše, u mom karakteru? Šta je loše u tome što svima želim dobro? Kakvu nepravdu ste našli u mene? Knjizi proroka Isaije, u 5. glavi 4. stih kaže, šta je još treba učiniti vinogradu mojemu što mi ne učini? Šta ja to nisam radio u mom vinogradu što nisam učinio? Šta ja to nisam uradio ljudima ono što je trebalo? Dao sam im život, pokazao sam im prave puteve. Rekao sam da se drže mene, daj im dobrotu svaki dan, daj im sunce, daj im kišu na vreme, daj im zdravlje, daj im da dišu. Šta sam ja to loše uradio? Bog kao da se žali.
mnogi hoće da sude Bogu. Bog i sam kaže, ajde, evo, presudite sami. Šta sam ja to loše uradio vama? Vi ste loši vi. Pa ne želite dobru osobu za se. Danas je jako teško naći dobru osobu. Teško možete da čujete da kažete za neko da kaže, e, taj je dobra osoba i želim da budem sa njim u društvu. Ne. Danas su svi loši. A da li je to zato što smo i mi loši? Šta sam ja to trebao da učinim u mom vinogradu još? U nastavku ovog četvrtog stiha Isaija kaže, kad čekah da rodi grožđe, zašto rodi vinjagovu? Bog kaže, dao sam sve dobre stvari da dobar plod donesete. A vi stalno donosite loše rodove. Stalno loše. Da li sam ja u pravu, kaže Bog. Kad kažem da morate nanovo da se rodite. Da ona stara priroda vaša ne valja. Oskupili ste od mene i sada samo loše rodove donosite. Mislim da donosite grožje i donosite neki otpad. Sada ću vam kazati peti stih, šta ću učiniti vinogradu svojom. Oborit ću mu ogradu, neka opusti, razvalit ću mu zid, neka se pogazi. Bog kaže, ja ću povući svoje darove, ako tako nastavite. No, ja ne mogu vas doveka trpiti zato što ste vi telo, zato što ste loše. Ja vas trpim i hoću da se vratite. Znate kad kaže ljudi, kad otužuju Boga, oni pričaju Bogu kao o nekome osvetoljubivom starcu koji samo hoće da ih kažnjava. Bog kao da jedva čeka da ljudi nešto pogriješe pa da ih on onda kazni za to. E takav su razmišljanja u Bogu. I Bog se pita, pa šta sam ja loše uradio da vi imate takav utisak u meni? Šta sam vam ja loše napravio? Bog jedva čeka da mi činimo dobro. Bog jedva čeka da se neko spasi. U ovoj priči, mislim da sam to jednom rekao, ali želim da je ponovim, ne znam koliko smo je zapamtili. Ne znam da li je bila na internetu. Kaže, kada su Jevreji izlazili iz Egipta, kada su prošli kroz ono more koje je Bog preko Mojsija razdvojio. Jevreji su prošli po suvom, izašli su na bezbrednom. Egipćani su krenuli za njima vojnici da ih stignu, da ih pobiju i Bog je zatvorio more. Znate to, to je jako prošlo slučaj. Pravo. I znate da su Jevreji su na onoj drugoj obali, da su stavili Boga, klikovali su anđeli na nebu, što je Bog učinio to čudo i spasio svoj narod. A znate koji je jedini bio tužan? Bog otac je bio jedini tužan u toj situaciji. Antihrist je, odnosno Sotona je isto, vjerojatno, Sotona je više bilo krivo što se to desilo, što oni nisu stigli. Nije on žalio Egipćane. On je samo volio da Egipćani stignu i da pobiju Jevreje. Ali jedini koji je žalio bio je otac na nebu. Jer on je stvorio i te Egipćane. Ovo ne postoji u Bibliji, postoji u nekoj jevrejskoj tradiciji, znači nemojte držati da je 100% istina. Ali kaže da je Gospod ukorio tada anđela, rekao kako možete da se radujete? Ovi dole ljudi na zemlji se i mogu radovati, izvinjavam se, zato što sam ih izbavio. Ali zar vi ne vidite moju tugu zbog Egipćana koje sam potopio? Bog kao dobar otac i kad kažnjava, njegovo srce je žalost. On ne voli zašto mora da kažnjava. Ali znate, roditelji, kada kažnjavate svoje djecu, koliko vam je žao, koliko vam je krivo što morate da kaznite djete. Svi naravno pravi, roditelji. Postoje neki izopačeni roditelji. I sad se to malo i predimenzionirano možda u ovome demokratskom svijetu. I traži se dlaka u jajetu. Ali svi pravi roditelji, njima je žao što dete je neposlušno, što dete ne ide dobrim putem. I žao im je i boli njih više kada kažnjavaju dete, nego samo dete. Takav je Bog naš na nebu. Šta ste to našli loše u meni da ste me odbacili? Ljudi 21. veka, šta ste našli loše u Bogu? Šta je to u njemu loše?
da ga odbacujete. On takav dobro daje svima. Juče sam na bašti isekao suncokret. O nekom mladu što su ostavili suncokret. Pre samo mjesec dana, to je bio jedan divan cvijet. Svi smo, kad smo ga videli, svi smo se radovali kako lijepo izgleda taj cvijet. I sjetio sam se besede na gori. Kaže, u 6. glavi, 28. stih kaže, za odjelo što se brinete, pogledajte na ljiljane u polju, kako rastu, ne trude se niti predu, ali ja vam kažem da ni Solomon u svojoj slavi se ne obuče kao jedan od njih. Solomon koji je bio car, imao svoju svoju slavu, nikada nije bio obučen kao taj cvijet na polju. Kako taj samo suncokret lijepo izgleda. 30. stih, a kad travu po polju koja danas jeste, a sutra se u peć baca, taj suncokret je bio tako divan, ali je prošlo njegovo vrijeme i ja sam isekao, bacit ćemo ga u peć. I to je istina. A Bog, taj suncokret, tu travu na polju, tako divno odjeo. A šta je se dao nama? Šta je se nama dao? Šta je se ljudima dao? Čovjek kaže oda na razlici pritisaka. Dva pritiska u čovjeku postoje. I da ne postoji ta razlika pritisaka, znate, čuli ste kad se spoje ili približe pritisci, čovjek je gotov. Kolika je to milost Božja? To srce koje je izdržalo toliko, koje radi nonstop i kad mi spavamo radi. Ono samo anatomiju čovjeka. Kako nas je divno Gospod saznao, napravi. Šta smo našli loše u njemu da ga odbacujemo? Narode, zašto odbacujete Boga? Šta je loše u Bogu? Neka nam Gospod svima bude milostiv i ovo jutro. I slušao će preko interneta, ako gledaš ovo i slušaš. Molim te, razmisli. Šta je to loše u Bogu? Loše u ljudima. I svima je potrebno da se pomire sa Bogom. I Bog je i zato pripravio put. Dao je svoga sina. Dao je Isusa Hrista. Da ispuni za nas zakon koji mi nismo mogli da ispuniti. Da bi se opravdali sa njim. Bog čini sve da se pomirimo sa njim. Zašto smo mu neprijatelji? I zašto smo prijatelji sa njegovim neprijateljima? Neka Gospod sam rasvijetli naše srca, naše misli, da bi ovo razumeli i da bi sledili Gospoda, da bi bili sa njim. Njemu neka je sva slava, čast i hvala. Amin. Amin.